Стар прави ступина. Stići druge štafete. I tamo sada za Moslavinu trebao bi biti Marko Pavićić. On je sada preuzeo palicu ovdje i jako dobro izgleda ta štafeta. Pratit ćemo tamo semafor, pratit ćemo tamo rezultat i zapisati. Najbolji rezultat ovdje drži Aš Zadar, 1.50.2. Da vidimo, možda bi se mogla do rekorda. Ovi što koliko brzo može biti, da vidimo. Ispod 1.50 neće biti, neće biti, bit će 1.50.97 i za 500 je Kinise izostao hrvatski rekord u ovoj skupini. Vidjet ćemo sada službeno vrijeme, možda bude neka korekcija, ali rijetko se baš događa 500 korekcije. Čekamo sad semafor da izbaci svoje.